Ja sam velemajstor Suzana Maksimović i dolazim iz Niša. Sjajno. Danas ste bili ovdje kod predsjednika naše opštine. U jednoj prijatnoj atmosferi nonšalantno je razgovaralo se pre svega o šaku, ne o prvenstvu. I to je upravo ono što mi pobuđuje interesovanje. Spomenuli ste uvođenje šaha u škole, da se deca, mladi animiraju. Evo da kažemo nešto sada o tome. Pa, u stvari, to je već zaživelo u nekim sredinama. Znači, u Nišu je uveden kao izborni predmet šah, ali, nažalost, ne u puno škola. I problem je taj što da bi mogli da predaju u školi, predaju u stvari samo pedagoški radnici, ali ne i profesionalni šahisti koji bi najbolje mogli da pokažu toj deci šah i da se angažuju i da, mislim, zainteresuju decu. E sad ne znam, tu se traži neko rešenje, ali to je dobar početak da se deca animiraju, kako ste rekli, da ima što više dece. Da, jer što ih je više, naravno, onda se tu pojavi neki talent i tako. Kako ocenjujete poziciju u šaha uopšte u Srbiji? Pa delimo sudbinu sporta ovog manjeg. Imamo takozvane velike sportove i male sportove, gde je mali budžet i gde se dobijamo na različite načine, pogotovo profesionalci, kako da prežive od šaka prvenstveno, a sad nekom kvalitetu da bi radili, to ide sve jako teško. Vi ste završili ekonomiju, je li tako? Da, da. A igrate šak kao profesionalac? Da. Da li se može živjeti tako? Pa ja mogu da živim zato što sam uzela medalju na olimpijadi. Znači, i to nacionalno priznanje je sigurnost. Ali teško je da sad neko mora da osvoji medalju na olimpijadi da bi mogao da živi od nečega. Mislim, bilo bi lepo kada bi velemajstori mogli da žive od šaha, jer je to zaista zahtevna igra. Mislena i vaspitna i, ja ne znam, umetnost, nauka i sve to u jednome. I bilo bi lepo da se to vrednuje na pravi način u ovoj našoj zemlji, ali vidjet ćemo kao šta će vreme pokazati. Da li vam se dopada naš grad? Da, jako mi se sviđa. Ima dušu. To je ono što je meni najbitnije, pošto ja stvarno jako puno putujem, igrala sam po raznim mestima, naravno i u Srbiji. I ostalom, tu je Nišava koja nas povezuje i predivan je vam je Kej i zaista mi je lepo i uživam u vašem gradu.